izuzetno važno jeste da se neprestano upravo to ponavljeno želja da se u Srbiji napravi vanredno stanje zbog toga što se dešava na Kosovu i Metohiji, da se to ne desi, jer mislim da je jedino mirom, jedino mirnim rečima, jedino nezapaljivom retorikom nego mudroću možemo ovo da prevladamo. Vi kažete da je Tadić državnik, kao De Gaulle, on bi rekao... On bi rekao građanima Srbije, Kosovo smo izgubili, možda ima, svi oni iz Srbije koji tamo žive mogu da dođu u Srbiju, Albanci su dobili sve, Srbi su, ili kako se predviđa, treba da izgube sve. Borba za sever Kosova je upravo borba da se ne izgubi baš sve. Ako se desi ono što velike sile žele, a to su Sjedinjene Države, a Nemačka, Engleska, Francuska, pa i niz drugih zemalja u Evropskoj uniji, jedino se protiv toga, koliko ja vidim, bune pomalo Rusija i Kina. Znači, to je otprilike naš izbor. To je ipak neka skupina opštih mesta koji nekako i nisu sasvim tačne, zbog toga što je takođe to neka vrsta ponovnog zaoštravanja odnosa, znači neka humano preseljenje građana, neka ideja o egzodusu kao neminovnom rešenju sukoba sa susednom državom. Mi treba i dalje da imamo granicu prema toj državi. Šta sa ljudima koji ne žele da se presele? Zbog čega im stvarati atmosferu da su njihovi, da im glave igraju na ramenima svakog trenutka? I zbog čega dodavati zapaljivost na nešto što je objektivno već teška situacija?